Dobar dan, petak je već 8. oktobar, 17 časova i 30 minuta i dobrodošli u Među nama. Moji gosti u prvom delu emisije su Viktor Marković i Nenad Milosavljević iz Newsneta, a ovo su naše teme. Dijana Hrkalović pozvana na saslušanje zbog prisluškivanja, a direktor policije Rebić i još dvojica inspektora zbog Jovanjice. Hrkalović i inspektori odbili novo svedočenje na poligrafu. Nema dokaza protiv Siniše Malog, tvrdi više tužilaštvo. U vladi ne razmišljaju o smeni spornih ministara. Suština za mene je ne toliko šta je neko imao pre ulaska u vladu Republike Srbije i pre ulaska u politiku. Dve godine od otvaranja afere Krušik. Pitamo gde smo sad? I zaista je neshvatljivo da i Aleksandar Obradović i dalje pod istragom, a da se ne istražuje ono što je on prijavio. Patrijarh Orden Svetog Save uručio Miloradu Vučeliću. Pitamo zašto? Čini mi se da sada, spojivši se opet sa Vučelićem, koji isto tu politiku vodio 90-ih i bio perjanica govora mržnje u to vreme, čini mi se da je nekako logična i da uopšte nije čudna. Blokada deponije kod Sjenice. Meštani traže zatvaranje. Ja sam 500 metara odavde, najugroženiji. Komplet, ne samo selo. Tu je posejeno 5-6 hektara helde. Molim vas, posle ćete poći da snimite. To su kerovi, gavranovi. U temama dana pitamo gde je i kada nestao TV duel, a razgovaramo i o reprezentaciji predkvalifikacije za svetsko prvenstvo u fudbalu. Direktor policije Vladimir Rebić, načelnik odeljenja za borbu protiv droga Beogradske policije Slobodan Milenković i šef operative Dušan Mitić pozvani su na saslušanje zbog slučaja Jovanjica u sektor unutrašnje kontrole Ministarstva unutrašnjih poslova, objavio je danas N1. Ovo je treći put da su od inspektora Milenkovića i Mitića tražili poligrafsko ispitivanje, iako je prethodna dva puta tokom testiranja na detektoru laži utvrđeno da inspektori govore istinu kada odgovaraju na pitanja o tom slučaju. Kako N1 saznaje, inspektori su odbili da ih treći put poligrafski testiraju. U isti dan na saslušanje u službu unutrašnje kontrole je pozvana i bivša državna sekretarka MUP-a Dijana Hrkalović, ali na temu prisluškivanja predsednika Srbije Aleksandra Vučića, Hrkalović je, prenose novosti, odbila poligraf. Odgovornost. Ključna reč za rešenje većine naših problema. Upravo je zato problema mnogo. Zašto ćuti vlada Srbije na optužbe na račun njenih ministara? Gde je nestala odgovornost, makar ona politička, ako ne moralna? To smo danas pokušali da saznamo od premijerke Ane Brnabić. Ministri Siniša Mali i Ivica Tončev otkrivanjem pandorinih papira optuženi su za skrivanje imovine, utaju poreza i pranje novca. Premijerku smo pitali hoće li svoje ministre pozvati na političku odgovornost. Ja nisam videla da je to istina. Dakle, to je vaša tvrdnja. Postoje nadležne institucije. Ovo je zemlja u kojoj važi vladavina prava. Takođe zemlja koja ima nezavisno sudstvo. Sve ostale nezavisne institucije koje to treba da ispitaju i istraže. Pre bilo kakve istrage ministara Malog i Tončeva, u njihovu odbranu su, pored premijerke, stali i predsednik države, ali i više javno tužilaštvo, koje navodi da razloga za pokretanje istrage nema. Tužilaštvo i sudovi su deo jednog korumpiranog partijskog sistema koje mi ovde nazivamo sudovima i tužilaštvima i nekakvom odvojenom granom vlasti. Međutim, ovde je sve to država jednako partija, a može se čak dodati i jednako kriminal ili mafija. I o njima suštinski realno odlučuje Aleksandar Vučić i dogod oni njemu završavaju poslove, a Siniša Mali, siguran sam, mu završava veliki deo finansijskih malverzacija, on će biti tu. Kada bi trebalo da upravo se u ovom trenutku oglase institucije poput tužilaštva, policije, agencije za sprečavanje korupcije, odnosno uprava za sprečavanje pranja novca, mi imamo muk institucije. Kriza politička, ako govorim o političkoj odgovornosti, se ogleda i u parlamentu koji suštinski ne vrši svoju kontrolnu funkciju, jer bi pre svih
Narodni poslanici sada trebalo da štiteći javni interes građana Republike Srbije, makar postave pitanje šta se tu zbiva, o čemu se tu radi. Dok poslanici ne postave pitanje, Nedeljko smatra da mi kao građani ne smemo dozvoliti da afere prekriva prašina, već moramo insistirati da se institucije oglase, inače će država, umesto da zaštiti interese građana, štititi kriminalce i korumpirane političare. Đuro Svilar, Televizija Nova. A među nama danas su Nenad Milosavljević i Viktor Marković iz Newsneta. Ja ću odmah na početku da uradim nešto što ćemo objasniti na kraju ovog razgovora. Nenade, baci pet News, Viktore, baci pet News. Pa ćemo to da objasnimo na kraju vašeg gostovanja. Ispratili ste sada upravo i ovu priču našeg Đura Svilara i negde su to i teme vaših podcasta. I bavili ste se, Viktore, vi tim upoređivanjem koliko stanova i koliko tona nečega. Da li može uopšte da se napravi to poređenje? Može da se napravi poređenje, očigledno čim je predsednik napravio poređenje. Meni je iskreno bilo to vrlo onako iznenađujuće sa njegove strane što mu je nekako opušteno tona marihuane kao u fazonu, nema veze. Nije nikog ubio čovek, nije kokain, pa bože moj. Da, vi ste jeste bilo čudno, ne znam šta da kažeš više na to, to je malo onako kao prevazilazi naše neke sposobnosti da iskomentarišemo sve to. Čak i vaše Da. Potrudimo se, ali mislim da na kraju ipak ne dosegnemo do tog nivoa gde je sada predsednik. Sad, čuo sam da ste imali tu kreativnu blokadu, Nenade, kad se ti stanovi ponovo vratili u igru, jer ste vi već sve fore na tu temu, ajde da kažemo, žargonski ispucali, ali mene zanima da li ste razmišljali kako, na primjer, poput gospodina Tončeva, neko može da zaboravi na neku tamo offshore firmu na Devičanskim ostrovima? Pa dobro, možda on ima još tih offshore firmi za koje mi ne znamo. Ako imaš, ne znam, 10 offshore firmi, možda zaboraviš jednu. Prosto zaboravljaju se ovde i mnogo krupnije stvari, pa što ne bi jedna offshore firma, mislim. To su prosto ljudi koji su tako uvek u nekim kombinacijama, nekim dilovima, pa ti sad prosto možda se zaneseš, ne znaš da li si imao ovaj dogovor sa ovim ili sa onim, pa se zbuniš, mislim, svašta se tu dešava, tako da nije mi uopšte nemoguće da on stvarno zaboravio da ima firmu u poreskom raju. Često govorimo šta sve zaboravljamo, pa negde pokušavamo i mi da podsjetimo i sami sebe i naše gledalce na različite teme, ali šta nikada ne možemo da zaboravimo? Naprimer, posebno oni koji su sada u funkciji tih da vladaju. Šta ne zaboravljaju nikada? Oni šta ne zaboravljaju? Pa dobro, oni ne zaboravljaju nikada da ispinuju svaku moguću aferu koja se pojavi ili, mislim, priču koja bi trebalo da se istraži. I uvek imaju taj spreman izgovor. Sad, zavisno od prosto prilika, taj izgovor je ili pustite nadležne da urade svoj posao, ili sad u poslednje vreme imamo taj izgovor, čak nije ni izgovor, nego prosto samo izađu i kažu to nije istina. I kao, kako ti da se boriš protiv toga? Mislim, predoče novinari dokaze, konkretne dokaze, i premijerka prosto kaže to nije tačno. Ono što sam ja primetio jeste da se ne zaboravlja nikada u dolar, u cent, koliko optužuju, na primjer, Dragana Đilasa. To je... Jeste, to smo i mi naučili, 619 miliona. To je, i mi isto čuli smo 100 puta tu. 619 miliona smo čuli, 619 miliona. I onda nekako tim nabacivanjem tih izmišljenih nekih afera sad pokušavaju da zatrpaju ove afere za koje se i dalje ne zna da li su izmišljene, ili tako, Krušik, da ne nabrajamo sad sve, ima čitav spisak afera ove vlasti koje su jako ozbiljne i do kojih oni nekako ne žele da se izjašnjavaju više po njima. Ovo što kaže Nenad, bukvalno posljednji izgovor im je samo kao to nije istina. Više se ni ne trude. A i mi smo se malo predali, ja mislim. To je onako problematično. Pa nekako, toliko to dugo traje i toliko afera se već nekako došlo i stoje tu, ne mogu kažem prošlo, pošto i dalje su tu. I toliko se ništa nikad nije desilo, sem što je, ne znam, nije... Jedino što se desilo je da je Nebojša Stefanović više nije šef čega beše gradskog odbora, nego je sad samo ministar. Mislim, baš je onako kao ništa se ne dešava, tako da i mi nekako, ja mislim da se umaramo, ne kažem mi kao narod, nego mislim mi iz njuza. Pa shvatio sam, to me malo uplašalo, ukoliko i vi... Pa ja se nadam da se narod nije umorio, jer ja mislim da će ovo potrajati još dosta dugo. Narod tek treba da se pripremi da istrpi.
Ja sam, mislim, teme su ozbiljne, ali ja sam rešio sa vama sa osmehom negde da na kraju radne nedelje ih prokomentarišemo, jer nam taj osmeh je jedino što nam je na kraju, što nam ostaje. Sada, pet dana po pojavljivanju Pandorinih papira, oglasilo se i tužilaštvo, kao što smo mogli da vidimo, koje kaže da se već 2017. je izjasnilo u slučaju Siniše Malog, da nema dokaza krivičnog dela i da bi eventualno novi dokazi mogli biti razmotreni. Kažu da im ništa nije bilo dostupno dokumentacije za Vučićevog kuma Nikolu Petrovića i ministru Novicu Tončeva. Sad, mogu li Mali, Petrović i Tončev na kraju dana, večeras, na primjer, mirno da spavaju? Verovatno, mislim, tužilaštvo prosto, ne znam da li, kako sad ide ta procedura, da li tužilaštvu moraš ti sad da odneseš, na primjer, ove neke dokaze koji su se pojavili, kao pa da kažeš, e, ljudi, mislim, ima ovo, ne znam da li ste videli, kao pa ako možete ovo da ispitate o čemu se tu radi, ili prosto oni po službenoj dužnosti treba da se bave ovakvim stvarima. Tako da čini mi se da je to onako prilično ležeran posao. Samo kažeš pa mi nismo došli u posjed nikakvih dokaza ni o čemu i kao ne moramo da radimo sad na tom slučaju uopšte. A i nije ni bitno na kraju krajeva šta tužilaštvo ima da kaže. Bitno je što će Informer da objavi svoje papire. Pa skoro ću da vas pitam kako u vašoj redakciji dočekujete Veritas se zove... Pod nazivom Veritas oni najavljaju tu objavljivanje dokumentacije koga sve, s kim se sarađuje, s koga sve plaća Dragana Đilas. Pa očekujete li nešto zanimljivo? Pa to su samo ovi, kako se zovu, Pandorini papiri kupljeni na AliExpressu, mislim. Kao što znate već da uvek imaju ovi iz vlasti, iz tih nekih pratićih struktura, uvek imaju odgovor na nešto tako što to nešto iskopiraju, samo loše. I onda kao, aha, evo, imamo mi papire o Đilasu, sad ćete da vidite. Tako da mi očekujemo da čujemo šta će da bude u tim papirima, da vidimo ko će da bude na tapetu, mada već verovatno možemo i da pretpostavimo i koji novinar i koje nevladine organizacije, javne ličnosti. Tako da neće tu biti nekih iznenađenja, samo će oni to sad malo da pričaju o tome narednih pet dana kao da je to stvarno nešto. Sad, čuli smo Nenada Viktora, da li ti ipak očekuješ neko možda veće iznenađenje u tim papirima Veritas? Ja se nadam da će biti neko iznenađenje jer je dosadno malo ovako da se stalno ponavlja Đilas, Đilas, Đilas. Nekako ove afere koje se otkrivaju na račun vlasti su prilično raznovrsne. Znači, tu ide od trgovine oružjem, pa preko, ne znam nija sada, marihuane, pa ne znam nija. I stalno su neka nova imena. A sve što ovi rade da bi poklopili te afere je ponavljaju jedno te isto ime, Đilas. Sad su ubacili i brata njegovog, ali to je i dalje Đilas. Ponestaje im Đilasa. Sada, pre nego što pređemo na sledeću temu, da li možda očekujete i vaše imena? Pa ja se nadam, iskreno. Bilo bi zabavno. Bilo bi zabavno. Saznaćemo već koliko sutra ostajete vi i dalje sa nama. Da, ja sam noćas još na Informerovom sajtu i refrešujem ove stranice. Ja ukucavam svoje ime i pretražujem tamo, ali ništa. Ništa još uvijek. Pa vidjet ćemo. Ali pa znaš kako kažu, pazi šta želiš, možda ti se... Možda gledaju ovu emisiju. Ovo je tvoj podcast. Ovo je moj podcast. Sada, pričali smo mi o toj kulturi zaborava koju negde negujemo ovde kod nas i negde u vezi sa tim pitamo i vas. Da li se sećate afere Krušik? Naime, slučaj sporne koruptivne trgovine oružjem u ovoj fabrici sa kojim su bili povezani tadašnji ministar policije Nebojša Stefanović i njegov otac, ubrzo su zatrepale brojne druge afere. Čitava priča, gotovo pa da se nije pomerila sa mrtve tačke. 10. oktobra 2019. javnost u Srbiji saznala je za sudbinu uzbunjivača Aleksandra Obradovića. Afera Krušik odjeknula je srpskom političkom scenom, pa ipak pravog efekta izgleda nije bilo. Danas je 8. oktobar, prošle su gotovo pune dve godine. Krivični postupak protiv Obradovića i dalje je u toku, a na posao nikada nije vraćen. S obzirom na to koliko afera se proizvodi ovde gotovo svakodnevno, nije čudo da javnost može da zaboravi na tako nešto, mada vidimo da se i dalje vuku repovi te afere i danas. I zaista je neshvatljivo da i Aleksandar Obradović i dalje pod istragom, a da se ne istražuje ono što je on prijavio. Saslušano je dva svedoka za dve godine. Ostalo što tužilac radi u istrazi meni kao njegovom braniocu i njemu kao okrivljenom nije poznato iz razloga što tužilac smatra da je to sve tajna i da s obzirom da mi nismo hteli to da potpišemo, da se radi o tajnama, da ne bi na taj način priznali krivično delo, on nam ne da ni pristup tim dokazima koje koristi
u postupku. Gajić je ipak optimista kada je reč o ishodu postupka protiv njegovog klijenta. Imamo ove nove vesti protiv Slobodana Tešića, koji je alfa i omega trgovine oružjem, i to sporne. On se tretira kao neprijatelj mira u Ujedinjenim nacijama, je od strane Tunisa izdata Interpolova poternica. Tako da ja mislim da što vreme bude više prolazilo, to će u težem položaju biti oni koji smatraju da je njihov biznis, a odnosno kriminal, nekakva službena ili poslovna tajna. U kojoj je meri onda sudbina Aleksandra Obradovića dovela do toga da neki drugi potencijalni uzbunjivači odustanu iz straha da ne prođu na isti način? Ili je ipak pospešila pojavu novih? Pištevka svakodnevno sarađuje sa uzbunjivačima, imamo advokate koji pružaju besplatnu pravnu pomoć uzbunjivačima i vidimo da nam se gotovo svakodnevno javljaju novi uzbunjivači. Dakle, to su uzbunjivači koji prijavljuju razne vrste zloupotreba, korupciju na svim nivoima vlasti. I dakle, postoje i dalje ljudi koji žele da prijave to i oni znaju, a i naš zakon je takav, da im omogućava da budu zaštićeni, da budu vraćeni na radno mesto ako su otpušteni sa njega, kao što se desilo Milenku Jovanoviću iz Agencije za zaštitu životne sredine. Marko Novičić, Televizija Nova. Nenad Milosavljević i Viktor Marković iz Newsneta i dalje su kod nas u studiju. Nenade, pažljivo smo sva trojica pratili ovaj prilog i sad kakva se poruka šalje svima onima koji hoće da se okuraže, da negde upozore javnost, one na bitnim mestima u državi, na zloupotrebe koje se dešavaju, upravo slučajem Krušik? Pa mučno je sve ovo dosta, mislim, zato što znamo da je čovjek bio u kućnom pritvoru i da znamo kako se proveo, samo zato što je želeo da uradi nešto dobro. I to nije jedini slučaj da uzbunjivači u Srbiji nagrabuse. Tako da poruka je jednostavna. Nemoj da radiš dobre stvari, nemoj da se baviš pravdom, nemoj da isteruješ pravdu, da ispravljaš krive Drine. Naročito ako je u to umešan neki ministar ili njegov otac ili njegov kum ili neki bliski rođak. Tako da bezbednije je da samo okreneš glavu. To je ono što se poručuje običnom čoveku. Ako sam ti dobro razumeo, poruka je ne talasaj mnogo. Recimo, da. Znači, ko će biti, Viktore, u ovom slučaju neki vrhovni tužilac koji će odlučiti da li je Aleksandar Obradović za optuženičku klupu ili je ponovo slobodan čovek? Pa ja mislim da bi vrhovni tužilac voleo da bude onaj koji zapravo i odlučuje svih ovih godina o svemu što se dešava u zemlji. Međutim, ja mislim da i dalje postoji ta vrsta odbrane Obradovića u vidu pritiska javnosti i u vidu toga da i dalje ova afera je tu, na površini. Ništa nije rešeno, ništa nije, kako bih rekao, završeno. I mislim da, kao što se desilo i u prethodnom slučaju, kada je čovek stavljen u pritvor, pa je nakon pritiska javnosti pušten, mislim da će i dalje biti bitno da javnost prati šta se dešava u ovoj aferi. Kako ne bi taj vrhovni tužilac mogao da odlučuje po svome. A ne mislim na ovog pravog tužioca, nego na onog tužioca. Na onog vrhovnog tužioca. Sad slušam te pažljivo, ali negde ne mogu da se ne zapitam koliko smo mi tu negde napravili grešku u koracima. Na početku smo pričali o Aleksandru Obradoviću, hvalili njegovu hrabrost, to što je istupio, a da li ti se čini da smo svi negde posustali? Da će se, nažalost, ova afera svesti da je se setimo od godišnjice afere do godišnjice afere? Ili možda nema straha? Pa bitno je da se, ajde da kažemo, naravno da smo i mi posustali kada ne možemo da se nosimo sa svim drugim aferama koje kao kofom izbacuju na nas, ali bitno je da se setimo makar i povremeno. I makar i povremeno da samo shvatimo da to i dalje nije gotovo i da taj čovek i dalje ima problem. I jednostavno da ne zaboravimo, pa makoliko dugo trajalo. A sad mi smo isto ljudi, jel tako, ne možemo da budemo fokusirani na jednu stvar pod jednakim intenzitetom mesecima ili sad već godinama. Tako da normalno je da malo se umorimo, naročito kada distrakcije su u vidu drugih afera na sve strane. Kad smo već kod tih distrakcija, jedna distrakcija koja je vama zapala za oko, jeste takođe još jedan podcast zapravo. To tako možemo, Nenade, da nazovemo. To je popularno sad.
Pa to je popularno. Očigledno svi imaju podcaste. To je bio podcast advokata Đukanovića sa Kuluvijom. Sad, kako ste vi gledali, iz kog ugla, kako ste ocenjivali taj podcast? Novinarske sposobnosti jednog advokata ili možda advokatske sposobnosti jednog novinara? Mislim na gospodina Đukanovića. Prva reakcija nam je bila, ne, sad ovo moramo da gledamo koliko, 2 sata. Tako da, bilo nam je mučno što moramo da gledamo jer znamo i kakav je Đukanović lik i znamo kakav je Kuluvija lik i sad kao moramo njih dvojicu da gledamo na jednom mestu. Ali morali smo prosto zbog posla. I sad, za Đukanovića, ne znam da li bih mogao da kažem da je bolji novinar ili pravnik. Pravnik, koliko vidim, i nije baš neki, jer videli smo jednom prilikom da nije umeo da pogodi vrata na sudu. Tako da ne bih baš njega angažovao za svog branioca, ali sa druge strane, mislim da Kuluviji ovde nije ni potreban advokat, jer videli smo da njega onako javno i vrlo srčano brani predsednik države i premijerka i ministar policije. Tako da mislim da je Đuka tu prosto uradio taj jedan zadatak koji nije advokatski, već je više onako da se napravi dobar PR za nešto što meni deluje kao uvod za oslobađanje Kuluvije. Kao da se priprema teren sada za to i tako da je taj intervju zapravo imao tu neku svrhu. Sad kad smo već kod svrhe, svaki podcast se obraća određenoj publici, ima svoju neku ciljnu grupu. Šta ti misliš, Igore, koja je ciljna grupa podcasta na sajtu Objektiva, ukoliko ne grešim? Ne znam, ja sam nekako ne volim te druge podcaste, jer to je sve konkurencija ovom našem podcastu i ne volimo nikakvu konkurenciju. I ova tvoja emisija je isto konkurencija, ali ajde, kao došli smo da ispoštujemo. Tako da, što manje podcasta, to bolje po nas. Ne znam tačno koja je ciljna grupa, ali mislim da oni pucaju na sve, rekao bih nekako. Malo pucaju verovatno i na ove što vole marihuanu, jer to je nekako, deluje mi kao da ta publika bi volela nekako da gleda i da sluša što više šta gospodin Kuluvija ima da kaže. Nekako mi se čini da je on njihov nekako. Sad da li možemo... Da, ali meni se čini da, bar po ovim izjavama koje smo mi čuli od njega, da ne zna baš materiju. Baš je dosta lupeto nešto o marihuani. Verovatno su ovi ljudi koji to stvarno poznaju bili u fuzonu. Čoveč, šta pričaš ono? Što ja gledam ovo uopšte? Da ste i vi ozbiljno ušli u analizu. Jeste, mi smo fan Kuluvije. Sad možemo li uopšte, ponovo vraćam se na to, da li možemo, rekli smo sličnost, da možemo da napravimo koja je najveća razlika između Siniše Malog i Predraga Kuluvije, pa ajde negdje da... Različite interesovanje. Da. Jedan ima tonu stanova, a drugi tonu nečeg drugog. Drugačiji su, da. I to smo isto primetili. Drugačija je i odbrana. Kuluvija sada ne može ni tako da se brani srčano kao Siniša Mali, zato što je jednostavno u toj poziciji da je i dalje, jel tako, vodi se postupak. Mali nije još ni stigao do te tačke da sada kao mora da pazi šta priča, nego je on onako vrlo drzak i bahat. Nemate vi ništa, šta je još rekao, to su sve laži, zašto me napadate i tako dalje. Vrlo je bio onako bezobrazan, rekao bi. Kuluvija ima drugačiji pristup, on je kao nekako blaži, ali mislim da je zato što drugačije su im pozicije. I interesovanja. Pa da, mora da se brani kod Đuke u podcastu, ima nacionalne frekvencije, nije baš jednako. I negde možemo zaključiti, mislim da je to naslov na naslovnoj strani Nina ove nedelje, Tona prođe gram nikad. Ja mislim da je to naslov. Idemo sad na sledeću priču. Ovo ste sigurno ispratili. Naime, predsedniku fudbalskog kluba Partizan i glavnom i odgovornom uredniku Večernjih novosti, Miloradu Vučiliću, na svečanosti u Patrijaršiji dodeljeno je odlikovanje Orden Svetog Save. Na predlog Patrijarha Porfirija Vučiliću je, kako je navedeno, dodeljeno veliko priznanje Srpske pravoslavne crkve za, kako se navodi, profesionalizam i afirmaciju hrišćanskih vrednosti i vrlina. Drugi po redu orden od stupanja na dužnost iz ruku Patrijarha Porfirija otišao je glavnom i odgovornom uredniku Večernjih novosti Miloradu Vučeliću. Orden Svetog Save drugog stepena Vučelić je, kako je naveo Patrijarh, zaslužio za višegodišnju saradnju, novinarski profesionalizam i afirmisanje hrišćanskih vrednosti i vrlina. Vi ste pre, sada već mogu da kažem, mnogo decenija, ne samo da ste otvorili vrata, nego dali i trudili se da
mi iz crkve imamo apsolutno sve mogućnosti da sa malih ekrana govorimo o svojoj veri kao da govorimo iz samoga hrama ili sa oltara crkve. Ovaj potez patrijarha izazvao je salvu komentara na Twitteru i postavio pitanje čime je predsjednik Partizana zaslužio ovo odličje. Mi imamo od 90-ih istu politiku koju je vodila crkva govora mržnje tokom ratova 90-ih i čini mi se da sada, spojivši se opet sa Vučelićem koji istu tu politiku vodio 90-ih i bio perjanica govora mržnje u to vreme, čini mi se da je nekako logična i da uopšte nije čudna. Čini mi se da patrijarh Porfirije šalje poruku da ovaj orden služi kao određeni vid zahvalnosti državnim, političkim, možda financijskim pomagačima Srpske pravoslavne crkve, onda je izgubio njegovu suštinu, a to je da se dobije za doprinos pravoslavne crkve i najviše hrišćanske vrednosti. Još jedna stvar koja je podgrejala sumnju da patrijarh od liberalnog i modernog prelazi na kolosek radikalnog je i nova odluka Svetog arhijerejskog sinoda u vezi sa pojavljivanjem sveštenoslužitelja u sredstvima javnog informisanja. Sveti arhijerejski sinod Srpske pravoslavne crkve doneo je odluku koja se odnosi na sve učestaliju praksu da se pojedini sveštenoslužitelji pojavljuju u raznim diskusijama i videoklipovima na društvenim mrežama. S tim u vezi nalažemo vam da odmah po prijemu ovog akta obavestite sveštenstvo i sveštenomonaštvo da nije dozvoljeno bilo kakvo istupanje u javnost, pa tako ni istupanje i delatnost na društvenim mrežama bez našeg blagoslova. To je veoma čudna odluka, s obzirom da znamo da je nedavno otvoren i zvanični Facebook nalog i zvanični Instagram nalog samog patrijarha. Ja lično ne mislim da će takva patrijarhova odluka doneti bilo što dobro Srpskoj pravoslavnoj crkvi, posebno ako znamo da će u tom slučaju na društvenim mrežama ljudi koji nisu bliski Srpskoj pravoslavnoj crkvi imati mnogo više prostora. Milena Prodanović, Televizija Nova. Ekipa Newsneta i dalje sa nama, umeđu nama ovog petka. I Viktore, pratili smo priču, da li si ti uspeo da pronađeš nešto od navedenih hrišćanskih vrednosti i vrlina kod Vučelića? A nije to toliko ni bitno. Ja mislim da je kod Vučelića više ta stvar što on je već čovek u godinama. Njemu je ovo ako hoće da dobije taj svetosavski orden, njemu je ovo sad ili nikad. Znači, ne možeš onda čeka sad da li će neki sledeći patrijarh ili sledeća vlast da mu to dodeli. Sad mora to da se uradi i onda je obavio to. Nema veze, sad nećemo gledamo unazad. Oni više verovatno kad mu daju ovo gledaju unapred, nadajući se da možda će sad postati profesionalan i hrišćanski. Misliš da je ovo ulaganje u budućnost? Da. Ali ne možemo nenada da se ne vratimo bar malo unazad i negde nakon objavljivanja ove informacije i same dodele. Setili su se mnogi i 90. godina i perioda kada je Vučelić bio na čelu RTS-a. A čega se ti prvo setio kad se vraća unazad? Pa, ne znam sad baš za 90. ali prva misao kad sam vidio ovu vest mi je bilo što mi nismo objavili na njuzu. Baš je dobra vest. Ono, Vučeliću dodeljuješ nagradu za profesionalizam i hrišćanske vrednosti. I onda se setiš tih 90. kao šta je on tad predstavljao i shvatiš da je ovo zapravo kao kad bi dodelili, ne znam, neko priznanje za akademsku čestitost Siniši Malom, na primjer. Tako da dosta je to onako bizaran jedan postupak, ali sa druge strane moramo da imamo u vidu da je crkva jedna onako monolitna organizacija, ona mora da ima kontinuitet u funkcionisanju. I ako se sećate, oni su dodelili Draganu Jovočićeviću neku gramatu, ako se ne varam, posle i orden, tako da to je to kao nema. Mislim, bilo bi čudno da su napravili neki drugačiji potez. Kad smo već kod funkcionisanja Srpske pravoslavne crkve, sva trojica smo pažljivo pratili saopštenje sveštenstvu, da ne smeju da iznose nikakve stavove na društvenim mrežama, sem ukoliko nemaju dozvolu Srpske pravoslavne crkve. Sad, Viktor je rekao da je to pravilo svih firmi ozbiljnih, da ne sme da se tweetuje i da se pišu statusi na Facebooku bez neke provere. Pa da, ali to je malo bez veze. Ja najviše volim da gledam Instagram storije sveštenika.
Ili, mislim, što ne bi neki sveštenik sad snimao svoj podcast da dovodi neke zanimljive goste? Gubi se malo se gubi spontanost ako moraš pre svakog starija da proveriš da li je ovo okej ili nije okej. Tako da mislim da im je to greška. Sad kad smo već kod storija i kod tog obraćanja javnosti, da li vas Patrijarh u nekim trenucima zbuni? Negde komentarišemo, svi smo komentarisali čestitke Novaku Đokoviću, zatim citiranje Džonija Štulića, pa zatim i pismo koje je upućeno Hrvatskoj na latinici u kom se obraća Patrijarh Srpski Porfirije. Onda opet s druge strane imamo i sve ono što se dešavalo na Cetinju. Sad, kakve poruke nam šalje Patrijarh? Imamo i, evo, sad se prisjećamo i tih kadrova na kako odlazi na posao peške. Pa dobro, Patrijarh jeste najmlađi Patrijarh možda koga smo ikad imali, ako se ne varam, tako da on može da se svrsta u red tih nekako cool Patrijarha i verovatno bih hteo svima da se dopadne od 7 do 77, tako da s te strane ne čude ovi potezi koji nekako udaraju na tu mlađu populaciju koja voli opet i rock muziku i ne znam ja. Sad možda nije ni to više. Možda bi trebalo da se okrene da malo ka trepu. Mislim da je i on malo omašio ako bi hteo ka toj mlađoj populaciji da se okrene. Rock je, Štulić je i Metuzalem. Da, pa mislim da je on beše rekao i da sluša Joy Division ili tako nešto. Pa i to je isto. Ali da, trebalo bi da kaže što je dobar ovaj novi Rastin album. Na primjer, da. Kad ste već, sad sam već dali uvod za sljedeću priču, da ne bude neprirodna promjena teme, mada možda negde može da se podvede i pod hrišćanske vrednosti. Šta je hrišćanski? Ima li čega hrišćanski u tome da regionalna pop zvezda Severina Vučković u roku od nekoliko meseci od srpske snajke, danas, ja mislim da su naslovne strane svih novina dovodile u pitanje da li uopšte treba joj dozvoliti da peva i nastupa u Srbiji. Kako je od ljubavi do mržnje za svega nekoliko meseci prošlo u njenom slučaju? A to su ti tabloidi, to je nekako... Oni moraju da... Mislim, naravno da i Severina isto voli da bude vest, kako bih rekao, voli da bude na svim naslovnim stranama i verovatno i njoj ovo u neku ruku marketing kad te pljuje Informer ili Kurir ili ne znam nijako. Tako da ona je verovatno proračunala šta je htjela da postigne time, odnosno proračunala je da će da bude ovakva reakcija od srpskih tabloida, ali s druge strane ti srpski tabloidi su dobro zarađivali prethodnih decenija, opet baveći se, jel tako, Severinom na koji god način, bilo da je srpska snajka. Ona im ispunjava nekako te vesti, puni naslovne strane, sadržaj im pravi, tako da i oni sarađuju sve ovo vreme sa njom. Pa i dalje, ja mislim da verovatno imaju koristi i od ovoga što sad objavljuju. To je ta neka poslovna veza koju ja vidim. Nema mnogo veze sa hrišćanstvom, ja mislim. Da, pa pratili smo i tu priču o borbu za starateljstvo. Sada je ovaj poslednji slučaj gde Severina pomenje i porodicu gospodina Dodika, pa se i on oglasio tim povodom. Kako... Da, mislim, to je sve sad, uzavrali su strasti, mislim, tako je nekako kada se pomenu te teške reči, genocid, ratni zločin i slično. Tako da, mislim da će to, kao i uvijek, malo da se priča o tome i da će posle tog nekog vremena da se samo zaustavi, naći će se neke druge teme. Tako da, meni je žao samo opet tih nekih novinara tabloida. Mislim, ne znam sad, tabloidi obično nisu nešto principijelni, ali ako sad neko iz principa odluči da prestane da piše o Severini zbog ovog sad, baš će biti u problemu jer neće imati deo materijala, je propao, ne mogu da računaju na to. Mi smo baš danas gledali jedan zanimljiv video na, mislim da je Kurirov sajt, da je neka njihova novinarka onako u emisiji prilično ogorčeno priča o svemu tome, ali ona prati baš tu estradu i vidiš negde da je malo ogorčena i zato što je nema više Severinu kao temu, kao kako će sad ona da se bavi njome posle ovoga. Baš se iznervirala onako iskreno zato što je ovo uradila sad, kao baš si. Sigurno ima i toga da dosta njih koji je sada hejtuju vole njene pesme. I sad je to ogroman konflikt u samoj osobi, da razdvoji lik i delo.
i dalje voli Tarapanu, ne znam, nija Brad Pitt. A vidim da voli ovde još neko. Ja, jeste, da, ali znaš, ovaj sad može da, da to pređe iz onog nekog javnog uživanja u neki tajni guilty pleasure, ono, slušaš Severinu kod kuće kad te niko to ne vidi. To je još opasnije onda, to je još opasnije, ali ono što je sigurno da vama ne fali tema i sada negde, ne znam, kako, da li ste obeležili taj rođendan, 8. septembra 2020. je bio prvi news podcast, bar ukoliko sam ja dobro upućen. Ja moram da ti kažem da mi nismo ni primetili da je rođendan dok nam sad ti se zaneli u tom podcastingu da više ne znamo ni koji je mesec. Ponela vas ovo. Ne brojimo ni epizode. Sad ja sam na početku bacio pet i uzviknuo njuz, jer vi u vašem podcastu, pa, ja mislim da je to najbolja fokus grupa i da je to najbolje meranje gledanosti i slušanosti. Vi pozivate vaše gledaoce, u mom slučaju slušaoce, da ispune neki od tih zadataka, pa je mučeni, reći ćemo, mučeni Galeb Nikačević bio jedna od vaših meta. Ljudi su ostavljali komentare na njegove videoklipove. Sad ste imali, u predposlednjem ste imali to baci pet, u poslednjem da se uzvikne njuz. Nenad, prvo tebe pitam, da li te iznenadi kada neko odreaguje na te vaše šaljive pozive i da li vas iznenadi koliko vas ljudi prati i pažljivo sluča ono što vi govorite tokom tih, pa boga, dva sata skoro nekada. Da, da, sad, pa bude dva sata, da. Pa da, mene iznenadi prvo iz razloga zato što sve te glupe zadatke Viktor smišlja i onda ja prosto nemam tu u glavi ponekad i ne očekujem. I onda ovi ljudi tako priđu na ulici i ono, hoće da se pozdravi, ili neko vreme smo imali kao tu foru, to je bilo u početku. Ovi, pošto ima mogućnost da nam ljudi doniraju ovi na Patreonu da se pretplate i slično, Viktor je rekao kao možete nam date i keš kad nas vidite na ulici. I onda to ispadne bizarno skroz kad neko hoće da ti da pare na ulici i ti sad kao šta čoveče pokušavaš uopšte i onda seti, a da, zadatak. Ovi, tako da bude malo, još se nismo navikli u suštini na to, pogotovo ako su neki tako malo luđi zadaci, ali jako je lepo kad vidiš zapravo i mislim kad priđu ljudi hoće pričaju o podcastu i da kažu neko svoje mišljenje i šta im se sviđa, šta im se ne sviđa. Tako da jeste to jako dobar način da vidimo koliko ljudi zapravo slušaju i šta im prija. Nažalost, ovo nije podcast pa nemamo dva sata, već me opominju za vreme. Viktore, u jednoj rečenici, prva godina je prošla, vidjeli, čujemo, pratimo da vam je konkurencija sve opasnija, sve više konkurencije. Narednih godinu dana, šta predviđaš vašem Newsnet podcastu? Pa nekako je trend takav da imamo sve više i pregleda, sve više ovih subscribera, sve više ljudi nas podržava. Ja se nadam da će se taj trend i nastaviti. Mi smo zato i došli u emisiju da pozovemo ljude da ukucaju na YouTube-u News Podcast i da pogledaju koju epizodu, da vide da li će im se svideti. Nije ni ovo tvoje, nije ni ovaj tvoj podcast. Pa nije loše, može da proći. Ali imate više slobode, vi nemate opomenu ovde kao što ja imam ovde. Uglavnom. Završavamo, hvala vam najlepše. Slušajte, pratite, subscribe-ujte, lajkujte, šerujte. Bacite pet Newsnet podcastu. Mi nastavljamo sa našim temama i vraćamo se. Pratimo, naime, situaciju sa koronavirusom. U Vojvodini je ovih dana premašena brojka od 20.000 novih slučajeva COVID-a. Od tog broja najviše obolelih je u Novom Sadu. Proveravali smo kakav je presek stanja, koliko je novo obolelih i kakav je odaziv građana na vakcinaciju u Novom Sadu. Epidemiološka situacija u Novom Sadu, kao i u većini gradova u Srbiji, taman je onakva kako se i mi ponašamo. Tim rečima, direktor Doma zdravlja Novi Sad opisuje situaciju na terenu. Situacija se i dalje pogoršava. Sve veći broj pacijenata koji se javljaju u respiratorni centar. Na primjer, u naš respiratorni centar u Novom naselju se juče javilo 1006 pacijenata, od kojih nešto oko 500 se javilo prvi put na pregled, a od njih je skoro 200 bilo pozitivno već na brzom antigenskom testu. U ovaj respiratorni centar prošle nedelje javio se 100.000 pacijent. Od početka pandemije u Novom Sadu mi smo u našim respiratornim ambulantama imali preko 160.000 pacijenata i kao što vidimo i sada to stanje se pogoršava, tako da moramo početi mnogo odgovornije da se ponašamo. Sličan opis situacije dobijamo i na jednom od punktova za vakcinaciju. Gotovo srazmerno povećanju broja obolelih povećava se i broj zainteresovanih za vakcinaciju.
Sad je negde termin one treće doze nakon 6 meseci, tako da ljudi zaista dolaze u velikom broju i svakodnevno je sve veći broj ljudi koji dolaze na vakcinaciju za treću dozu. Uglavnom je dnevno negde oko 1500-1600 ljudi koji se vakcinišu. Nažalost, u čemu i dalje problem jeste priliv, nedovoljan priliv mlađe populacije, te stoga apelujemo da se mlađa populacija odazove jer i oni imaju saznanje da je veliki broj obolelih i među decom školskog uzrasta, srednjoškolskog uzrasta, a i odraslih negde u srednjoj dobi starosti. Među pacijentima koji se javljaju u respiratorni centar ima i onih koji su vakcinisani, ali imaju simptome virusa. Ta činjenica, naglašava dr. Bojat, građane ne bi trebalo da pokoleba da li da se vakcinišu ili ne. To su zaista statističke greške u odnosu na sve ostale pacijente koji se javljaju. To ću hoću da kažem da je jako mali broj i oni imaju izuzetno blago kliničku sliku. Što znači da vakcinacija pomaže u svakom slučaju da se i ukoliko dođe do infekcije, da se ta bolest prevaziđe sa izuzetno blagim simptomima i tegobama. Trenutno postoji blag zastoj u isporuci Sputnik vakcine. Očekuju je svakoga dana. Ostalih vakcina na raspolaganju ima sasvim dovoljno, kažu u Domu zdravlja. Sanja Ignjatović-Eker, Televizija Nova, Novi Sad. A SBB kompanija danas je sa Institutom za transfuziju krvi Srbije organizovala zajedničku akciju dobrovoljnog davanja krvi. Institut se zahvaljuje kompaniji SBB koja je pokazala društvenu odgovornost i solidarnost organizujući akciju dobrovoljnog davanja krvi u periodu kada su rezerve krvi smanjene zbog pandemije virusa COVID-19. U ovom trenutku nedostaju sve krvne grupe i svaka prikupljena jedinica krvi na današnjoj akciji je od neprocenjivog značaja, poručeno iz tog instituta. U današnjoj akciji je prikupljeno preko 50 jedinica krvi. A evo i šta gledate do kraja emisije. Zašto su meštani Nove Varoši i Sjenice blokirali deponiju? Jedna zaječarka pravi zimnicu u humanitarne svrhe. A pitamo, gde je i kada nestao TV duel?